Pa mene mi se soba mnogo sviđa. Sviđa mi se svoj krevet i sviđa mi se svoj sto. Tu ja sedim i radim domaći i moj odmor. Zovem se Mirjana Dimitrijević, imam 6 dece. Una Dimitrijević, 7 godina. Vido i Vukan bliznaci, 5 godina. Vladana Slobodi Anđelija, 2,5 godina. To su trojke. Ja sam najstarija. Kad imamo 6 dece, zna se je prelepo. Srećni smo. Mi smo srećni. Pa nije baš sjajno i lako, ali dobro, bitno da su deca zdrava, da smo mi zdravi, da možemo da radimo, da ih izdržavamo, da guramo, a da je lako nije baš lako. Roditeljski i dečji dodatak. Od toga živimo. To primam svaki mesec. I znači ja radim ovako sve što stignem. I drva i građevinu i sve što stignem onda se radi. Pa jeste teško, ali navikla sam. Navikla sam. Mnogo nam znači hvala puno organizaciji Srbi za Srbe što su nam pomogli. Ljudi su došli, to je vaša organizacija Srbe za Srbe i stvarno su, za mene su nezamenljivi, ne samo kod mene, nego svakome ko pomognu. Vidim da to uspešno ljudi rade i da svaka im čast. Uradili su dečije sobe, dnevni boravak, dvorište. Završili su ceo krov. Na staroj kući krov je bio dosta propao, oni su dali nov krov da završimo. Pa su mi dali jedno 3 sobe smo završili, pa smo završili betonažu oko kuće. Evo sam mi stigao materijal za fasadu. Za podove su dali dosta toga i za pločice, dali su mi laminat, stolarija. Premala su primanja, sve to koštati, da odvojiš to sve da završiš ne možeš. Bez njih stvarno da nisu bili, ne bi bilo ništa. Smanjili su nam troškove. Previše, ne dosta, nego previše su olakšali, da bi za decu sve to bilo kako treba. Sam Vido i ja ovde spavam. Ja sam Vukan i ja ovde spavam. Ko tu spava? Ove nulecke. Kako se zovu? Vladana Sloboda i Anđelija. Ona najstarija, ona pomaže oko ove male. Ovi dvoje pomažu meni kad nešto radim tu oko kuće, koliko toliko pomožu pomalo. Svi su dobri. Ej, ti mali, dođi ovamo. On se zove Milan. Nego smrdi buba, Vuke, vidi. Pa ne. Smrdi buba. Hvala svim donatorima koji su nam pomogli. Previše hvala. Ne malo hvala, nego previše hvala.